Biografia. Društvu starih boljševika. Želeći da stupim u članstvo društva starih boljševika, dajem sljedeće kratke podatke o svojoj revolucionarnoj delatnosti. Familija. Filipović. Pseudonim Bošković Boško. Ime i otčestvo? Filip Vasiljević. God rođenja 1878. Čačak, Srbija. Osnovna profesija? Part rabotnik. Part staž? Vidi autobiografiju. Kad u kojoj organizaciji ste počeli revolucionarni partijski rad? Revolucionarni rad počeo sam u Beogradu 1897. u radničkom društvu koje je imalo zadatak umnog i moralnog obrazovanja svojih članova putem organizovanja predavanja, otvaranja čitaonica i knjižnica, izdavanja revolucionarnih spisa i stvaranja literarnih kružoka, pevačkih i drugih društava. Osim toga, postao sam i član kluba socijalista visokoškolaca. Šetnja treba da je redovna, da se čini udvojenim korakom kao što marširaju vojnici. Uz takvu šetnju treba da sleduje pesma i zviždanje. Kako pa on sliko? Čekaj. I jedno i drugo treba izučiti pravilno. Da, time se otklanjaju mnoge bolesti, pa i sama jektika, zaboravnost i ludilo. Vasa Pelagić. Brinem se za tebe, Filipe. Oče, ja i nekolicina mojih drugova, mi smo pristupili opštem radničkom društvu. Čini kako misliš da valja i ne obaveštavaj me o tome, jer ću morati, sine, da te od toga odvraćam. Morao bih, a neću. Ovde, kad nas niko ne čuje, hoće da ti kažem nešto što otac sinu obično ne kazuje. Ne silez mi se dole, u banju, u varoš, ni na posao, u gimnaziju. Ti jedva čekaš da se vratiš, da siđeš dole u onu vrevu. Naravno i treba, mladci, krši se. I ne dogodilo ti se ono što se tvom ocu dogodilo, da stane, zažmuri i da mu ponestane sile i vere. Jedan strogi direktor gimnazije trebalo bi drugu pametniju pouku da dadne, a ja ti evo, sine, Filipe, sve unapred praštam. Radi kako misliš da je najbolje. Od mene savjeta ne čekaj, a podršci i u najtežem času nadaj se. Ne trebala ti. Oče, druže moj. Ne, ne preteruj. Uši ću ti ščupati. Nisam ti ja kautski. A sad hajdemo pevajući, kako nas je učio Pelagić. Oj, mora, ra.
Vasilija, šta je za ime Boga? Odvedi decu. Ti ostani. Sedi, Filipe. Hapse. Razgovarao sam s Jezdimirom načelnikom. Naređeno im da hapse bez reda, kako stignu. Po svom nahođenju. Radikale, sve. A već komunce i bunđije listom, nijedan da ne pretekne. I tebe će. Zašto? Zašto? Sine moj, zar je vlastima potreban razlog? Zbog atentata na onu mešinu, Milana. Uhapsili su toga atentatora, Knežević. Sa šta hoće još? Proglašeno je vanredno stanje u Beogradu i okrugu Podunavskom. Odjek je zabranjen. Filip će nastaviti studije tehnike u inostranstvu. Snaći ćemo se, pomoći ćemo se, nešto smo jeli zaštedili. Ako mora, Vasilije. Mora, neću da mi sina teraju kroz policijsku šikanu, da ga lome. Nastavit ćeš studije, Filipe, u Nemačkoj. Jezik si savladao. Ja bih radije u Rusiju. U Nemačku? Rusija je tamni vilajet. Gusta šuma. U Rusiju, Petrograd. Sar baš mora. Sjeti se šta si mi obećao pre nekoliko dana. Rusija. Daleko je, to daleko. Čitala sam Turgenjeva, pa nemaš ti tu odeću, sine. Zime su tamo opake, pa sačekaj bar da ti isplete nešto deblje. Ono što mora da se čini, neka se čini odmah. U 1899. godine, posle atentata na kralja Milana Obrenovića, u zemlji je nastupila reakcija i počeli su progoni. Bio sam prinuđen da napustim zemlju i studije nastavim u inostranstvu. U jesen 1899. godine došao sam u Petrograd i upisao se na fizičko-matematički fakultet. Stipendija koju sam dobijao od Petrogradskog slavenskog blagotvornog društva i Azijatskog departmenta bila je mala, tako da sam se izdržavao od davanja časova matematike plemićskim gospođicama. Nisam imao novaca čak ni da platim honorar ispitnoj komisiji, tako da ni diplomu nisam mogao podići. Preko svojih zemljaka studenta matematike, D. Todorovića i Mihajla Sretenovića, studenta medicine, povezao sam se sa socijaldemokratskim radničkim kružocima. Sećam se, kao prvi zadatak dali su mi da lepim plakate, što je izazvalo moje negodovanje. Zašto ja da lepim ove plakate? Zar ne bi bio korisniji na nekom drugom poslu? To je u stvari bila provera moje revolucionarnosti. Odmah posle toga saopštili su mi radosnu vest. Filipa, čestitam, primljen si. Čestitam. Thank you.
sam radio po liniji tehnike kao kurir, prenosio sam i širio ilegalnu literaturu, a zatim kao agitator objašnjavao sam socijaldemokratski program u radničkim kružocima. Kad ste prvi put bili u tamnici, gde? Septembra 1905. posle provale Petrogradskog komiteta bio sam uhapšen, zbog čega nisam mogao da počnem da radim među mornarima vojne flote u Kronštatu. Bio sam zatvoren u samici u Kresti i optužen za protivvladinu propagandu. Amnestiran sam u vezi sa carskim manifestom od 17. oktobra 1905. godine. Posle izlaska iz stanice radio sam kao agitator. Osim toga, i dalje sam radio po liniji tehničkog aparata, skupljao finansijska sredstva za partiju, čuvao ilegalnu literaturu, tražio stanove za partijski rad. Također sam predavao matematiku na večernjim radničkim kursivima i narodnim univerzitetima. Kad je u Petrogradu počela da izlazi pravda, učestvovao sam u organizaciji njenog rasparčavanja, a kasnije sam postao jedan od njenih saradnika i pisao pod inicijalima FF, što se može ustanoviti iz spiska lica koji su sarađivali u pravdi. U partijskim sporovima za vreme frakcijskih borbi i rascepa petrogradskih organizacija stao sam na gledište boljševizma. Za celo vreme mog boravka u Petrogradu ja sam održavao veze sa Srpskom socijaldemokratskom partijom i sarađivao u njenom organu Radničke novine i teoretskom časopisu Borba. Filipe, pričaj nam o Rusiji, ali opširno. Uoči Balkanskog rata bio sam izabran za sekretara Radničke komore za Srbiju. Dimitrije Tucović mi je pisao: jednoglasno je odlučeno da ti budeš pozvat i umoljen da dođeš. Više nego ikad potrebno je da svoju solidnu spremu staviš partiji na raspolaganje, po cenu svih žrtava gledaj da se oprostiš s Matoškom odmah čim pismo dobiješ. A Rusija je jedna velika zemlja. Bilo mi je teško da se rastane s Matoškom. Tako smo zvali Rusiju. Ali ipak sam 1912. otputovao za Beograd. Filipe, hvala ti što si došao. Žao mi je što nisam mogao odmah da se odazovem tom pozivu. Nikad nije kasno, stari moj druže. Preuzmi stvar i neka ti je sa srećom. A sad požuri, čekaju te sindikalci. Ja sam Gale. Mile Šuster, Baja Lampadžija. Živa Abadžija. Ja ću nastaviti da se ova naša radnička komora iskoristi u punoj meri kao institucija u rukama radničke klase u borbi za zaštitu i sprovođenje radničkog zakonodavstva, a naročito zakona o radnjama koji je izglasan prošle godine. Teško će to baš u ovome času ići, druže. Ostali su samo stariji Balavordija i Škartovi. Oni mlađi i hrabri su na bojištu. Ako pretpostavimo krenemo na Majlos, a žandari nas potpraše, ko će im se odupreti? Rasteraće nas Komarovo. Neće, Paju, ako se organizujemo, neće. Malo li je pištolja u vas, Lampačija? A danas u ovo ratno vreme nema i Ksana koji nije smogao kako u Dandaru. Da, mi Šusteri imamo odred bombaš. U ratu smo, drugovi. Ne smemo davati prilike buržuazije da pored žandarmerije na nas nakuška i vojsku. Ne smemo dozvoliti krvoprolići. Znači, od Majalos ove godine ništa. To ćemo se još dogovoriti. Oprosti, ja bih za danas završio ovaj sastanak. Da. Treba da obiđem jednu radnju i monopol, imamo dve prijave da se tamo ne postupa s našim drugovima u duhu zakona.
Sastaćemo se sutra u isto vreme. Zdravo, Drago. Šta je? Šta ćutite? Hoćemo li? Ako se ja uopšte nešto pitam kao abardžijski sindikalac, u svu dužnu poštu njemu kao učevnom čoveku, ne bih rekao da je on sasvim pogodan. Pa Bog te mazu živo, čovjek je teoretski potkovan kao malo ko od nas. Jeste on visoko školski, ali nije naški. Rodom je ovdašnji pavijest, ti kršten. Više on stranski. 13 godina se smucao po svetu. Smucao po svetu. Smucao se tvoj pokojni ćaća, bre mile. On je za 13 godina na strani dogurao do doktora matematike. E onda mu je mesto sa tim visokim matematičkim zakonima, u financijima, računoispitivačima, a ne u radničkoj komori. Ej, Zent, ja živo i tu tvoju takvu politiku. Pa nama ko da nisu potrebni kapaciteti? Jeste vi? Jesu, jesu, ali iz naših radničkih redova. Ma zna Pinter iz koje on gospodske familije, samo se pravi tošo. Ako iz gospodske nije za gospodu, nego se preobratio na našu stranu, sirotinsku i radeničku. To se ne bi reklo po onome kako se nosi, kicoš je iz prve ruke. Ma neće ni se čovjek po delu, ljudi moji. A i manir mu mnogo fini. Da što diklo ljudi, naviklo, ne znam samo ko nam ga uturi. Tucović. Tucović glavom i bradom, kljusino bandoglava, kad mora tako ti kaže. Tucoviću sva prava. Tucović je sva prava. Ne znam ja, možda ste vi o Tucoviću učljivi, šta ja znam. Brzo će delo izaći na videlo. Kad govori, ko da čita? Ništa ga ne razumem. Ko da iz kutije izvađe? E, moji mučeni proletari. Još u vama čuči seljačka duša zazvona do zla Boga. E, moji mučeni proletari. Šta je, još se niste razišli? A jesmo. A ti? Pa ja rekao ko da vam pripomognem ovde nekim obaveštenjem. A otkad smo mi na vi? Omaklo mi se. Dobro, nego, znaš li ti gde je ova gvožđara na Veliko, Stanimirević i kompanija? Znam, dole u Salamali. A ti nisi gvožđar po struci, ti si Pinter. Jesam, pivar. I sad si fraj, jel? Da, a što? Pa ako Šiluk je javio da tamo taj Stanimiro istera šegrta ko bog djavola, pa ako si zaluda, mislio sam da odim u zajedno. Možemo. Još ću ja tebi pomoći. Ipak si ti za ovo 13 godina stranstvovanja ovde taze. Ja tako misli i ostalo. Ja ne mislim ko oni. A kako oni misle? Pa svikli su da svrdlaju. Ne razumem. A mnogo koji put ih je koje konaga ravio, pa sad nikome dušu ne predaju zdravo za gotovo, eto tako. Zar ni meni? Traže dlaku jajetu. Dobro, mene sve to zanima. Možda sam ja u ophođenju negde pogrešio. Dobro, to ćemo kasnije, pošto sad žurimo, uzet ću fijake. Ja neću. Ja ću platiti. Ne želim ja za parama Filipoviću, nego držim da mi ne dolikuje. Ne, sindikalac sam. Šta će sutra reći sirotinja kad me vidi u fijakeru? Gospodska je to navada. Znači svojom i nogami, a? Svojom i nogami. Antihristu, preponjo! Ti ćeš na vešalima da završiš. Stanite. Ostavite dečaka na miru. A ko ste vi? Ja sam Filip Filipović, sekretar radničke komore. Pa šta tražite u moj avli? Svog pokojnog dedu? Čekaj malo, gazda Stanimiroviću, kuci Zadro. Čovjek je iz kontrole. Došao da vidi da li poštuješ zakon o radnjama. Jesi li čuo, magarče? Došli ste, gospodine, u pravi čas. No, predlopužo! Pokaži kontroli šta si uradio. Nisam ja gazda, ovoga mi krsta. Ostavite dečaka na miru. Fizičko kažnjavanje šegrta je zakonom zabranjeno. Ko je to zabranio? Batina iz raja je zašla. Mogu sada ga obesiti za jezik, a vidi da mi aminujete. Dođite da vidite. Pogledajte. Provjerite kroz tu rupu, samo vodite računa da se ne onesvestite i sjurite u tu jamu. A tebi se crno piše. A? Šta kažete? Nemate reči, jeli? Da on dve kile vjeksera sjuri u gomna. Nisam ja! No, ja ću tebe uštvo mala da bacim dole, pa ćeš golim rukama da vadiš svojim zubima! Kako ga nije? Možda nije on? Nego Sveti Petar, jeli? Vi ovde zavodite teror. Ja tako u svoje kući. Kršite zakon. Pa ja sam ovde zakon, ako se nekome nešto ne sviđa, može da uzme kapu u šake, pa na ulicu.
Pre svega, zašto dete bijete? Zato što mi je tako napisao njegov otac kad mi ga je pratio sa kablara. Udri ga, kaže, dok na njemu ne ostanu samo koske. Spakuju ponjavu i šalji kući, drugčije ga ne primam. Ili će da postane čovek, ili nek crkne. Imam ja to njegovo pismo, još je kod mene. Ja sad mogu da ga otpustim. 10 dni čeka ovde na red. Kupljuju se oko moje radnje, ko kerovi oko krvavu kasapskog panja. Samo da nešto čalabrcnu. Nisam ja zaludan kao vi. Pa fantaziram tu o nekim vašim budi bog s nama zakonima. I šta sad sa ovakvima, Pinteru? Kako ti misliš? Mic po mic, Filipe, takav ti je radenik. Čini mi se da znam. A ja se ovde zalepio za tebe da ti pokažem ono što ti još ne znaš o njemu. Ajde. Jel u narod? U narod i to onamo gde jede. U narodnu kujnu kod železničke stanice. Gde su mu ta sila jela? Pa u loncu, brate, pa ti sad biraj, hoćeš li ovaj gustiš ili hoćeš bistriš, ili hoćeš sa bez ili da ti rokne sa strane ovu komadešku kuvanu. Ima razlike na ovaj. Šta je po želji? Daj dva pasulja s kobasicom. Jel je na kvitu ili za gotovo? Ne beri brigu, ašću, za gotovo je, daj. Dva gusta s kobasicom, za Novake. Znači, druže, od čorbastog sa bez do gustog s kobasicom dugi put. Radenička ti je pravda jelo s mesom. Cokule koje ne propuštaju vodu. Neko sopče sa naloženim zidovima, a nepravda tuberkuloza. Ciča bez ogreva, škrofulozna deca i besposlica. A, moja jašinica u čaši, najjača pomasnoć. Nek se zna i preporučite me i ostalima. Kusaj, druže, kusaj. Bojim se, stužići mi se. Ovo ti je hrana za provaljene. Kako provaljene? Pa lepo, to je aštijska nauka. One novajlije bace na što žešću masnoću. To je u prvo vreme iščisti, pa je onda zatvori i svede na pravu meru. U narodu se zna da oni ispušteni najčešće navuku na pluća. Ove godine ćemo organizovati prvomajsku proslavu sa škartovima, šegrtarijom i radenicama. Može li bez radenica? Zašto? Pa nije za njih još sazrelo vreme. Svaka koja bi se u povrću putila s nama od braka bi mogla se oprostiti. To je glupost. I to kakva glupost? A dokle ćemo se mi miriti s tim uslovima? Dok im ne doakamo, smiriti se nećemo. Mislim da je najbolje da prvomajsku povorku formiramo na Malom Kalemegdanu. Živeo prvi maj! Živeo! Pa da knez Mihajlo preko Terazija i pored dvora krenemo ka Topčidaru. Treba ispisati parole protiv rata za mir i za bratstvo balkanskih naroda. Stoj, pucat ćemo! Druže Filipe, ću sad da radimo.
Imamo bombašku grupu od 6 ljudi. Svaki peti je naoružan pištoljima. Da krenemo u proboj. Ne drugo i pametnije da izbjegnemo provokaciju. Skrenut ćemo ka Topčidru, Balkanskom ulicu. Zar da im pokažemo da ih se plašimo? Povorka je orna za juriš. Drug Filipović odlučuje, ne petljajte se svi. Drugovi, rat je. Buržoazija bi provokaciju iskoristila za represalije širih razmjera. Pravu si. Neka povorka krene desno. Tako ćemo makar proći pored vojne bolnice. Tamo nam leže ranjenici, idemo. Zlata vredi Filipoviću. Imaće to političkog odjeka u narodu. E vidiš, tek sad osjećaš i misliš glavom i srcem pravog proletera. Neko mi je u tome pomogao, još samo kada mi je naučio da igram ovo divno kolo. Odnos prema imperialističkom ratu, rad za to vreme. Za vreme Balkanskog i Svetskog rata doprinuo sam pobedi leve struje u Srpskoj i Bosanskoj socijaldemokratskoj partiji. Celo vreme rata Srpska socijaldemokratska partija je po pitanju rata zauzimala internacionalističko stanovište. Kako za vreme Balkanskog, tako i za vreme Svetskog rata, Srpska socijaldemokratska partija je više puta u Skupštini glasala protiv vojnih kredita. Drug Lenin je za ovo više puta odao priznanje Srpskoj socijaldemokratskoj partiji. U više mahova pisao sam protiv imperialističkog rata i buržoazije, koja narodu viče u rat, a posle rata mu viče otvara i kesu, plaće duve. Prve godine rata sam proveo u Beogradu, Kraljevu i Kruševcu. 1916. bio sam uhapšen od strane austro-ugarskih vlasti i poslan u logor Aschach u Austriji. Sam vodio revolucionarnu propagandu među ratnim zarobljenicima. Posle februarske revolucije održao sam u logoru niz predavanja o ruskoj revoluciji. Dopise za bosanski socijaldemokratski list Glas Slobode i dopisivao se sa drugovima iz Srbije i tako pripremao teren za osnivanje komunističke partije u Jugoslaviji. 4. novembra 1918. godine učestvovao sam na osnivačkoj konferenciji u Beču na kojoj je osnovana komunistička partija u Nemačkoj Austriji. Odmah posle toga bio sam uhapšen, a posle izvesnog vremena i proteran iz Austrije. Po povratku u Jugoslaviju prvi sam počeo akciju za osnivanje komunističke partije Jugoslavije i za njeno stupanje u Treću internacionalu. Yeah.
Filip Filipović. Bravo, bravo, čestitam. Muziku sam zavolio još od rane mladosti. Nisam se školovao, nisam imao vremena za to. Ta ljubav došla nekako sama od sebe. U Rusiji sam imao svoju trupu, išli smo okoli i priređivali koncerte. Hajde. Filipe! Otkud ti ovde u bolnici Milosrdnih sestara? Brat mi ovde ima stan, a ovo je posljednje mjesto gde će me policija tražiti. Socijaldemokratija u Evropi se početkom ovoga rata kompromitovala glasajući za ratne kredite. U nas se ona slizala sa buržoazijom i počela da služi režimu protiv koga se još do juče borila. A neki socijalisti kao da su samo to čekali. Oberučke su prihvatili ponuđene ministarske fotelje. Vidiš, za mene to izdaja pokreta i načela. Baš bi volao da vidim to koji će se duboko zavaljen u fotelju boriti za radničku klasu. Upravo si, na takve ljude ne možemo računati. Zato mislim da bi komunistička partija Jugoslavije morala biti sastavljena od najodabranijih pojedinaca. Na koje to pojedince misliš? Na tebe. Na mene, na Nikolu Kovačevića, na Gabriela Kranca, Miju Mlinarića, Augusta Cesarca, Miroslava Krležu, Rudolfa Hercigonju, Horvata, Sretena Jakšića, Đuru Đakovića. Da, s njima ćeš se sresti u Sarajevu. Uopšte na radnike, intelektualce koji smatraju da je izlaz iz ove sadašnje krize u socijalnoj revoluciji. No oni koji su došli iz Rusije kao bolševici, borili se u Crvenoj armiji, koji se osjećaju i delaju kao bolševici. Slušaj, Filipe, mi smo ovde u Zagrebu napravili neke pripreme. Organizovat ćemo se, ima nas stotinak, sačiniti jedan proglas, svi ga potpisati i uručiti narodu. Potpisati, kažeš? Da. I masa će, čim mi to budemo zatražili od njih, krenuti za nama. Pa nisam sigurno da će mase odmah krenuti za nama, ali policija sigurno hoće. Sve je to s tim proglasom i s našim potpisima na njemu besmisleno. Zbog čega? Pa, zbog toga što će nas na osnovu tog istog spiska policija sasvim lepo imati u šakama. Viš, bit ćemo u strogoj legali organizovani po trojkama u čitavoj zemlji. Čopiću, postoje neki principijalni razlozi zbog kojih sam ja protiv toga. Mi ne možemo stvarati partiju čija će baza biti samo nekolicina odobrenih pojedinaca. Nama je potrebna široka osnova da bi što efikasnije delovali na mase. Svetsku revoluciju neće podići pojedinci, nego mase, radnici, seljaci. Svi oni kojima je vekovna eksploatacija izašla na nos. Mi se ne smemo zatvarati u sebe. Nama su potrebni svi koji se nalaze na levim pozicijama. Svi. Ja nemam poverenja u one koji su se uprljali sarađujući sa buržoazijom. Nisu se svi uprljali. Dobro sam obavešten i znam da su mnogi ljudi u Srbiji, u Dalmaciji, u Bosni ostali dosledni svojim revolucionarnim idejama. Znam da su delovi radništva u Hrvatskoj i Vojvodini borbeno raspoloženi. Sve ih moramo okupiti. Sve. Ostalom, naš prvi zadatak jeste da ih organizujemo, pozovemo na kongres ujedinjenja, javno osudimo drugu internacionalu koja se kompromitovala i onda pristupimo trećoj internacionali. Ja tako mislim. Filip, je li tako? A ko ste vi? Ja sam Nikola Kovačević. Čopis mi je rekao da ćete ispod miške imati glas slobode kao znak raspoznavanja. Novine su tu, ali sam te namjerno pustio da prođeš. Prvo sam htio da vidim da te neko ne prati. Moramo biti obazrivi jer je policija sve zainteresovanija za nas. Iz Rusije u zemlju ne dolaze samo bolševici, nego kontrarevolucionari i provokatori. Čopića su u Zagrebu već uhapsili. Meni ovde
prave teškoće oko dozvole za boravak, iako sam sa porodicom živeo i pre rata. Evo, hajdemo na neko mirnije mesto da malo porazgovaramo. Svetska revolucija mora izbiti za 6, a najverovatnije za mesec dana. Nisam baš u to tako ubeđen. Ti si duže fanatik. Uostalom, svi smo mi zapravo fanatici kad se bavimo ovim poslom. Plašim se da to neće ići tako brzo kao što bismo mi želeli. Sve je spremno. Treba samo da bukne jedna vatra. Naprimjer, ona u Nemačkoj. I za njom će se odmah ceo svet zapaliti. Volao bih kad bi to tako bilo. Ovde u Kraljevini mi ćemo osvojiti vlast za vrlo kratko vreme. Radnička klasa će konačno zbaciti sa sebe jaram. Imamo sve uslove za to. Počeli smo da dobavljamo i oružje. Uspeli smo da se uvučemo kod vojske. Nikolin brat, Milan, već je u kontaktu sa nekim oficirima iz Zagrebačke vojne oblasti. Drugovi iz Bosne i Hercegovine na čelu sa Jakšićem i Đakovićem su spremni. U to ćeš se uostalom i sam uveriti. Filip, idemo da proslavimo svetsku revoluciju i pobedu radničke klase. Позволь познакомить тебя с югославскими коммунистами, которые здесь, в Будапеште, несколько дней ждали твоего приема. Это Лазар Вукичевич, Иван Матузович, Николай Грулович и Лазар Манойлович. Все они бойцы Великой Русской Революции. Друзья, я рад, что мы познакомились. В следующий раз, я надеюсь, встретимся уже в свободной Венгрии. Садитесь, друзья. Пожалуйста, садитесь. Сегодня Европа — это единственный революционный котел. Каже, Европа — данас еден революционный казан, и на све стране се осеће наша борбеност и скора победа. Иногда мне кажется, что то главное произойдет без меня. Понекад ми се чини да ће се, док ја ноћу спавам, оно главно одиграти без мене. Предпринять все для защиты русской социалистической революции. Сад је најважније и најнепосредији задатак сваког революционног покрета у Европи да предузме све за одбрану руске социалистичке революције. За всех сторон. Как стервятники. Каже да са свих страна као лешинари су се окомили на њу, а ми треба да спречимо производњу ратног материјала и транспортовање интервенционистичких трупа на оружање контрреволуције и так даље. Да. А также необходимо организовать частичные всеобщие забастовки. Као и да организујемо парцијалне и генералне штрајкове, демонстрације и дизање народних устанака. Все это очень сложно. Иногда я сам не знаю, каким образом... А све су то тешки задаци, понекад ни сам не знам како да их успешно обовимо и помогнемо, другу Ленину. Я верујем у успех. И я верю. Ми смо у Војводини доста предузели да оснујемо тајну организацију Пелагићевац.
čija će politička orijentacija biti isključivo komunistička. Ruskoj revoluciji ćemo najbolje pomoći ako se mađarski i jugoslovenski komunisti uzajemno pomažu u klasnoj revolucionarnoj borbi. Для того ми і собрались. Епа, каже, да смо се због тога и састали. Когда вам это будет нужно, сможете посилать в Москву сообщения и курьеру. Мађарска комунистичка партија има одлични тајне канале којима и ми, кад год нам то треба, можемо слати извештаје и курјеру у Москву. Остаётся предотвратить интервенцию. Према општој констатацији ми ћемо ускоро подузети власт и да је на нама и устројенима да спречимо интервенцију наше војске, као и концентрисање мађарских контрареволуционих снага на нашој територији. Што одним из почетних председателей Венгерской Советской Республики будет ваш Драгиша Лапчевич. И чтобы Будапешт был в некотором... Другойма сам разговарао и да Будапешта буде нека врста центра коммуниста за Юго-Источную Европу. Друзья, а что вы думаете об этом? Изменени односи у новоскрепленим државама немало не погодују за неки централизовани комунистички покрет у Дунавску базену. Надахнути идејом и методом велике руске револуције, сви ћемо деловати у том правцу, одржавајући најчвршће везе и међусобно се помажући. Координират ћемо наше снаге кад то борба буде изискивала. Што се тиће Драгише Лапчевића, он је један од оних који су се за време рата понели недостојно, компрометујући револуционарни социјализам. Драгише је један од ретких који се тако није понео. Не знам да је био болји од других. Лазо, ствар јесте у томе што не знаш. Не познаеш довољно ситуацију у земљи. Што, друзья, што? Все будет хорошо. Нешто сте желели? А, не, не, ништа. Ваше исправе, молим. Ко сте ви да вам ја показујем исправе? Је ли то довољно? Свакако. Путује се за Београд? Да. Исправе су вам у реду, не знам да ли сте ви у реду. Као да смо се негде видели, а? Не, није важно. Знате, долазе са свих страна, нарочито из Русије, бољшевици буне народ. Заговарају неку анархију. Само би што требало овом напаћеном народу. Не би ме радовало да сте ви међу њима. Нека ја ћу. На време. Одмах ћемо ти заказати једно предавање. Људи нестрпљиво исчекују да те чују, а многи и да виде човека који је сарађивао са бољшевицима, учествовао у револуцији 905. Демонстрирао у Бећу, договарао се с мађарским комунистима, а одржаћеш и један реферат синдикалном партијском већу
o međunarodnom radničkom pokretu. Pa zbog toga niste morali mene da čekate. Pa ti si najbolji poznavalac današnje situacije u međunarodnom radničkom pokretu. Bio si u Zagrebu, Beču, Parizu, Ljubljani, Dubrovniku. Ajde reci na šta ti to sve u nas liči. Mislim da je situacija za nas uglavnom dobra. Naročito u Bosni. Sreten Jakšić i Đuro Đaković mi kažu da mogu da uzmu vlast u svoje ruke u svakom trenutku. Samo čekaju da se ostali organizuju. A i drugde je stvar uglavnom zadovoljavajuća. Čini mi se da su u novoj državi ljudi počeli da se bogate, da se dodvoruju buržoaziji. Nekadašnji revolucionarni duh ode splasnuo. Bivši levičari se opustili. Čini mi se da je mnogo toga počelo da truli i da se taj smrad osjeća na sve strane. Treba nešto podhitno preduzeti da se to sve spreči. Na primjer? Ma ne znam. Ne znam šta treba, ali vidim šta ne valja. Uskoro će svjetska revolucija. Za takvu revoluciju potreban je oružani sukob. A svetu je dosta rata. I sam si vidio da čak kad bih hteo da se bori, zato više nema ni moralne snage, ni materijalnih dobara, ni oružja. Gospodine Lapčević, ovo neće moći, a ni ovo. Pa kako, listi već u štampi? A ovo iznosi više od pola stranice. Razredite malo tekst. Ubacite novu vinjetu. Onda nek ostanu beline. Kako hoćete. Nekad su i one rečite. Ne pomaže tu, gospodine, nikakva cezura. Te radničke novine trebalo bi jednostavno ukinuti. Šta je ovo, gospodine Uredniče? Kakvi su ovo naslovi? Komunisti, grobari naroda i poretka. Boljševizam, neprijatelj državnog ustrojstva. Anarhisti iz Sovjetske Rusije. Šta to znači? Samo vi nastavite svoj posao. Ali to je uvredljivo, gospodine. Mi smo civilizovan svet, ili tako? Nastavite sa poslom. List do večeras mora da bude štampan. Ja tako nešto neću da štampam. Evo ti pa ga sam slaži. Pusaj ti, par nebo! Da, to je naša crvena cenzura. Socijalpatrioti su se već pokazali kao pravi izdajnici radničke klase. To zna gotovo svaki radnik. Oni su potpomagali najgnusnija dela i najveće zločine svojih vlada. To su pravi dželati radničkog pokreta. Drug Buharin piše, kad u Nemačkoj budu pobedili radnici, oni će najbolje učiniti ako Šajdemana zajedno s Viljemom obe se na ista vešala. Oni ne smeju da zovu radnike na ulicu. Oni se kao vatre boje oružanog ustanka. Krv je sprovela brazdu između komunista s jedne, socijalpatriota i centraša s druge strane. Komunisti su protiv buržoaske države. Oni su za radničku diktaturu, za eksproprijaciju kapitala. A socijalpatrioti se bore za zaštitu buržoaske države. Apel Srpske socijaldemokratske partije Biro Ukresi Internacionale. Dragi drugovi, Srpska radnička partija... No, dobro. Kroz osnovu najde sastiće Jugoslovenski socijaldemokratski kongres za organizaciju Jugoslovenske radničke partije. Nema sumnje da će komunistička struja održati pobedu. Dobro. Srpska socijaldemokratska partija i socijaldemokratska dalje u Bosni i Hercegovini staje na komunističkoj platformi. Radnici Hrvatske i Slavonije uvereni su, kao i mi, da put u socijalizam vodi preko diktature proletarijata, a da je oblik te diktature sovjetska vlast. Živa treća komunistička internacija, inače svega Filip Filipović, Drek Šlapčac. Dobro. Ovo dobro uši u postavu kaputa. Na mađarskoj granici ćete dočekati komuniste Bele Kuna. I oni ćete svojim uhodanim kanalima sprovesti do Moskve. Poruka ne smije da padne u ruke policije. Ne brnu te, druže Filipe, nije mi to prvi put. U aprilu 1919. godine u Beogradu je održan kongres Ujedinjenja socijaldemokratskih partija Jugoslavije na platformi Treće internacionale.
Osnovana je Socijalistička radnička partija Jugoslavije, komunista, a ja sam bio izabran za njenog glavnog sekretara. Nekoliko dana posle toga u stanu moje sestre Drage. Policija, otvorite! Policija, otvorite! Nema drugi, otvori. Gospodo, šta ovo treba da znači, upadate u ponoć u stan? Ti si Filip Filipović. Ja. Imam nalog da te apsim. A zbog čega? Ne znam. Kako to, hapsite me, a ne znate zbog čega, ne razumijem. Ja mnogo toga ne razumijem, ali me niko ne pita za to. Moram da ćutim i obavljam ovaj moj pogani policijski posao. Misliš da mi je on drag, da ga ljubi? Ubaci. Šta lupaš, svet po čelijama još spava. Gospodine, ja celu noć razbijam glavu i ne mogu da... Evo ti nalog i kidaj. Šta je to? Nalog o mobilizaciji. Ideš da služiš u Piškopeju. A znaš li gde je to? Na kraj sveta. Dve nedelje do tamo ima da klipšaš. Ajde. Otkud sad ta naprasna mobilizacija? Otkud ja znam. Dva i po meseca bio sam demobilisan i počeo sam aktivnost za zaštitu sovjetske Mađarske. Mjesec dana bio sam ponovo uhapšen i predan Vojnom sudu u Zagrebu. Afera Dijamanštajn je optužen za pripremanje bolševičkog prevrata. Uslijed nedostatka krivice bio sam posle nekoliko mjeseci oslobođen. Na drugom kongresu Vukovar jun 1920. gdje je partija dobila ime Komunistička partija Jugoslavije, bio sam izabran za sekretara Centralnog izvršnog odbora. U augustu 1920. godine bio sam kandidat Komunističke partije Jugoslavije na opštinskim izborima za predsjednika grada Beograda. Opštinski izbori pred kojima stojimo obavljaju se u jednoj naročitoj i izuzetnoj situaciji. Oni se obavljaju usred opšte pustoši koja je nastala tokom i posle šestogodišnjeg imperialističkog rata. Oni se obavljaju u momentu kad se nad Evropom nadneli revolucionarni oblaci i kada dva sveta, kapitalističke koji tone, i komunistički koji nailazi, vode odsudni boj na život i smrt. Ovo su prvi izbori posle 7 godina stradanja. Vladajući režim je namjerno prvo objavio opštinske izbore, jer su oni manje opasni za njenu vladavinu, a odložio izbore za ustavotvornu skupštinu. I jednih i drugih izbora režim strepi kao od pakla. Mase naroda su obespravljene i oglobljene, čame u bedi, u mraku i neznanju da bi kapitalisti mogli da žive besno. Cene su skočili po 20 puta. To je satiranje stanovništva.
Samo kažu, ljudi, hleb je pre rata stajao 30 para, a sad je 3 dinara. Krompir je stajao 10 para kilo, a sad je 2 dinara. Pa to je 20 puta skuplje. Moja zarada se povećala samo 3 puta. A znate li otkud tolika skupoća? Mesto da životne namirnice prodaje po ceni koštanja, normalno uz režijske troškove, opština zarađuje na njim. Mi zato mislimo da i ne treba ići na izbore. Vi ste znači da na vlasti ostane buržoazija. Da li ste plus buržoazskoj demokratiji? Ko ješte? To je znak krsta. Buržoazska demokratija je pokojna. Oni će na svojim mahinacijama onemogućiti da pobedimo na izborima ili će nam dati neko odborničko mestašce da nam zamažu oči. Samo ćemo se izblamirati. Ja nisam za to da išta petljamo i pričamo s buržoazskom demokratijom. To je samo odlaganje i zalagivanje. Svetska revolucija kuca i na naš prozor. Treba udariti. Odlaganje u akciji isto je što i smrt. Govorio je drug Lenin. Živela svetska revolucija! Živela! Meni je simpatično i plemenito nestrpljenje ovih drugova. Ali moramo se čuvati pretjeranog optimizma koji situaciju slika tako kao da je kapitalistički svet na izdisaju i kao da čeka samo posljednji milostivi udarac koji će ga dotući. Kapitalistički svet je ušao u svoju završnu fazu. Ali on je privremeno ponovo stao na noge. Socijalistička revolucija u Evropi neće se onim tempom i na onaj način izvršiti kao u Rusiji. Na osnovu posljednje jednogodišnje prakse, revolucionarne prakse, dokazalo se da je svjetska proletarska revolucija jedan duži istorijski proces u kome će radnici u raznim zemljama na smenu doživljavati poraze i pobede. Ne smijemo se zavaravati. Reakcije se ponovo dižu. Najbolje ljude nam svaki čas hapse. Čopića, Kovačevića, Đakovića. Poslodavci pokušavaju ponovo da produže osmočasovno radno vreme koje smo s mukom izvojevali. Treba se boriti. Učestvovanje u izborima je spuštanje revolucionarne temperature, slabljenje borbenog duha. Slažem se, treba se boriti. Ali u borbi se ne mogu koristiti samo najoštrija sredstva. Proletarijat u svojim magacinima mora imati na raspolaganju sva sredstva, od najjačih do najslabijih. Mi ne gajimo iluzije da ćemo političku vlast zadobiti izborima. Zato je stvarno potrebna revolucija. Ali ne iskoristiti ovu priliku značilo bi da je naša partija nesposobna da konkretizuje revolucionarnu borbu u jednom takvom običnom, ali važnom pitanju, kao što je komunalna politika u jednoj opštini. Na običnim životnim pitanjima, kao što su pitanja cena, namirnica i stanarina. A s druge strane, kapitalističke opštine treba iskoristiti i kao tribine za razobličavanje lažne buržoazske demokratije i parlamentarizma. I kao tribinu sa koje će zvučati revolucionarna misao. Ovdje nam se ne piše najbolje, kao ostalo mi svuda u centru. Zašto? Zašto? Pogledajte i sami. Ovo su sve činovnici Ministarstva financija. Dolaze kao vojnici. To se zove slobodna volja glasača. Da, ali zato na periferiji, u radničkim kvartovima, kutije odzvanjaju od naših kuglica. Mada ima malverzacija sa biračkim spiskovima. Jesu li oni šuperi i Sapunđije preuzeli opštinsku upravu? Treba sutra položi zaklet. E, baš bi volio to da vidim. Mi komunisti zaklinjemo se na vernost njegovom veličanstvu. Pa čekaj, jesu li oni obavezni da poljube sveto pismo i popovu ruku? I da se prekreste. Pa čekaj, pa ta crvenarija ne veruje u Boga, kako misliš? Ne znam. Ovo što se dogodilo
To je farsa, dragi moj gospodine Živoljević. Gospodine ministre, glasanje je kocka. Da. Rulet sa mnogo kuglica. Vi mislite da su imali sreću? To je zavera, dragi moji. Samo treba da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Ne razumijem, gospodine ministre. Sutra bi trebalo da tu gospodu uvedete u dužnost, da im predate ključeve od grada. E pa gledajte da to svakako odložite. Izmislite neki razlog, gospodine potpredsjedniče. Mi ćemo za to vrijeme naći neku formu da ih suspendujemo. Vi treba da budete predsjednik. Gospodine ministre, nisam vam ja za to. Zašto? Niste stari. Nisam, ali izgleda imam neke zastarele pojmove kao što su zakon, demokratija, poštovanje pravnog poretka, demokratska većina. I zato ću ja sutra predati vlast novoizabranoj opštinskoj upravi. Posle pobjede u mnogim gradovima i selima Jugoslavije pobedili smo i u prestonici. Osvojili smo veći broj odborničkih mesta nego sve buržoazijske stranke zajedno. Ali buržoazija se nije mogla pomiriti s tim da sekretar Komunističke partije Jugoslavije postane predsjednik predstavničke opštine. Šta ovo treba da znači? Vaša opštinska uprava je suspendovana. Po odluci gospodina ministra unutrašnjih dela, Milorada Draškovića. Izvolite akt o suspenziji. Koji je razlog? Zato, gospodo komunisti, što niste položili zakletvu kako to Bog miluje. Kako nismo? Vaš odbornik, Pavle Pavlović, je dao izjavu u kojoj se vi ograđujete od zakletve kao takve. I takva zakletva ne važi. To je vrdakanje. Zakon traži bezuslovnu zakletvu. Vi biste, gospodo komunisti, da lovite ribu, a da ne okvasite gaća. Molim vas da to potpišete. Imate pravo žalbe državnom savjetu. Ako u ovoj zemlji postoji malo zakona, državni savjet će ovo bezakonje poništiti. Gospodine ministre, nemojte da se lažemo. Ja smatram da ste vi dovoljno pametni da vam bude jasno da ako u jednoj zemlji postoji monarhija, buržoaska vlast, da u toj takvoj zemlji komunisti ne mogu držati u svojim rukama prestoničku opštinu, a nadam se da je vama jasno šta znači prestonička opština u jednoj zemlji. Gospodine ministre, vaša odluka je takva da će vam se smejati i vaši prijatelji, jer s pravne strane gledano... Postavite vi pravničke observacije, gospodine dragi. To vam ne vredi ni prebijene pare. Ne radi se ovdje o pravnim stvarima. Ovdje se postavlja pitanje mi ili vi. Mi smatramo da smo ovog trenutka jači i nećemo vam ustupiti ni pedlja. Na izborima za Ustavotvornu skupštinu u jesen 1920. godine bio sam izabran za komunističkog narodnog poslanika. Ali buržoazija ubrzo posle toga donosi obznanu i zakon o zaštiti države kojim zabranjuje rad komunističke partije. Ja sam zajedno sa drugim komunističkim poslanicima bio optužen za organizovanje atentata na regenta Aleksandra. Bio mi je oduzet poslanički imunitet i bio sam izveden na sud. Na Vidovdanskom procesu februara 1922. bio sam osuđen na 2 godine robije. Razvitak društva u ogledalu istorijskog materijalizma. Naslov je malo dug, ali ono što je u rukopisu... Dug? Šta? A bolje je kad je naslov kraći, kad se koseče ozari u sistem koji kritikuješ. Slušaj, sad bi nešto trebalo raditi da rukopis kad je gotov, ne robija s nama. Mislim da ga prvom vezom treba poslati u Beograd.
Ja bih da sačekamo dok nam ne stigne glavna veza. Ovo ne sme da zaustavi policiju. Moša Pijade i Bora Prodanović su sada naši najsigurniji ljudi. Ti onako ako budeš izlazio, nećeš moći da poneseš rukopis. Čuje se da je Borin otac, Jaša Prodanović, napisao za Stanojevićevu enciklopediju jedinicu u komunističkoj partiji. Na slogu je pročitao. Veoma pošteno, ako politička cenzura pusti. Jaša je pošten čovjek. Dragiša i Tuca su uspeli sa zakonom o radnjama kad je Jaša bio ministar privrede u predratnoj Srbiji. Da, ali Jaša ipak republikanac koji pristaje na monarhiju. Građanski političar. Ne znam, svaka čast poštenje, ali me to ipak čudi. Jaša je Borin otac. Govoriš kao da otac ideološko opredeljenje. Šta je? Šta je smešno? Dragi naš Čigavaso, opraštajući se od tebe, oca našeg druga Filipa, moramo se setiti držanja koje si imao prema opredeljenju svoga sina, opredeljenju za borbu, za bolji svet, svet pravde, ljudskosti i jednakih, svet budućnosti, komunizam. Ti si imao razumevanja i simpatije za ideje tvoga sina. A kao profesor ti si imao razumevanja i za svoje đake. Ne možemo da se ne setimo da si ti bio profesor i direktor gimnazije u Čačku i Užicu u vremenu đačkog socijalizma, koji nam je dao drugove Dimitrija Tucovića i Dušana Popovića. U ime Filipovih drugova, hvala ti za tu ljubav i razumevanje koju smo mi sa Filipom delili. Slava ti. Umro mu otac, jeli? Pa šta? Zar mi je to razlog da ga ispuštaju iz robijašnice? Sad mi, jeli, moramo da obezbeđujemo. Sreća, jeli, da se nije znalo da će on biti prisutan. Filipe, ostali smo samo nas dvoje. Hapšenje, suđenje, robiješnice u Zabeli, robiješnice u Mitrovici. Sređivanje utisaka pred izlazak. Izlazimo na rođendan Vase Pelagić. Nije da ne cenim tog Pelagića, ali mislim da preterujete. Filip istražuje njegov robiješki život kao da je to život samog Marksa. Ja prvi put za socijalizam nisam čuo po Marksu, nego po Vasi Pelagiću. Pelagić nas je doveo do Marksa. Mogu vam reći da mi nije krivo što izlazite. Sad ću ja moći mirno da spavam, a nesanicu neka imaju drugi zbog vas. Godinu dana ja vas sanjam. Mislim da ćete se složiti da je postupak u ovoj kaznionici bio na zavidnoj čvrstini. Pokazali smo da režim nije tako truo, da ga nećete srušiti čim ga pipnete. A tamo gde je vas režim pipnuo, tamo ćete još truliti. Tamo gde je policija, najjače režim je najklimaviji. Pa ne verujete da mislim da sam vas preokrenuo za Boga. Ali primećujem da vas buduća sloboda počinje da svrbi. Može li se bilo šta u tom režimu nazvati slobodom? Juče sam zaplenio
Ovo iz čega se vidi da dok ste još moj, dok ste još robijaš, vaši vas kandiduju na opštinskim izborima za nosioca liste. Ističemo Filipa Filipovića. Ne samo da njemu lično odamo priznanje kao simbolu mučeništva celokupnog našeg pokreta, već i da ovom kandidacijom protestujemo protiv nasilja koja se vrše prema radničkom pokretu još od obznane i uvođenja zakona o zaštiti države. I da se kandidacijom druga Filipovića protestuje protiv celokupne politike režima. Znači, vaši vas kandiduju da se vratite u ovaj robijaški krug. Mogu li da krenem u to što vi nazivate slobodom? Jedan od mojih prethodnika na ovom značajnom mestu, iz vremena Obrenovića, neki Ilija Vlah, ispraćao je zatvorenike slične vama sa rečima: Zbogom, gospodine ministre. Tako je to nekad bilo vreme, kad se iz zatvora odlazilo u vladu. Svi slični vama. Slični nama su bili Svetozar Marković, koji je umro po izlasku odavde zbog potkopanog zdravlja kojemu je ovde sistematski uništavano. I Vasa Pelagić, koji je ovde umro i koji je mrtav ostao da odleži svoje na robijaškom groblju. Živio Filip Filipović! Živjeli komunistički poslanici! Živjeli! Živjela komunistička partija! Živjela! Živjeli komunistički poslanici! Živjeli! Kada se brod približio Kalimedanu. Kada su počeli da mašu rukama i kapama, nisam ja mogla da se uzdržim. Mislim da sam nekoliko puta ja viknula sa svetom: Živeli komunistički poslanici! Mogla se nađi među 70 uhapšenih. Pokušala sam da siđem na pristanište, ali su me žandarmi sprečili. Sledila sam se kada su konjima opkolili kola kojima si ti krenuo. Provodili su me kroz ceo Beograd u stan. Plašili su se da ću da povedem demonstraciju. Od Kalemegdana pa Knez Mihajlovog pa čeka Ljubinom, a Skopskom sve do željezničke stanice. U Skopskoj sam hteo da održim govor, da se zahvalim narodu. Sprovodili su me od kapije robijašnice takozvanu njihovu slobodu. Samo da te ostave u toj slobodi. Neću ja njih ostaviti. A neće ni oni mene. Da li će te ikad ostaviti na miru?
već putuješ. Ne sjećam se da sam ti rekao da putuješ. Rekle su mi tvoje stvari. Moje stvari? Da. Spakovane su već nekoliko dana. Drugovi smatraju da moram napustiti Beograd. Beograd? Možda i zemlju. Ne brini, vratit ću se. Nije kraj sveta. Mislim da ću preko Zagreba ići u Austriju. Tražimo Filipa Filipovića. On je otputovao. Ko ste vi? Policija. Imamo nalog da ga uhapsimo. Policija? Čija policija? On je otputovao, neće se dugo vratiti. Vi niste Srbi. Njet, mi Rusi. No mi tože srpska policija. Posle povratka s robije, ja sam u partiji i dalje zauzimao najviše dužnosti i cijelo vreme bio član centralnog komiteta. Po nalogu partije juna meseca 1924. godine napustio sam ilegalnu Jugoslaviju i otišao na rad u izvršni komitet Kominterne. Od sestre sam kasnije doznao da su odmah po mom odlasku došla da me uhapse dva emigranta, belogardejca, koji su se zaposlili u jugoslovenskoj policiji da bi gonili komuniste. Od 1924. do 1926. nalazio sam se na partijskom radu u Kominterni u Moskvi. Od 1926. do 1932. bio sam u inostranstvu na partijskom ilegalnom radu.
Od proleća 1932. godine opet radim u Moskvi, u Međunarodnom agrarnom institutu i na Komunističkom univerzitetu nacionalnih manjina Zapada. Bili ste osuđivani od strane Sovjetskog suda, kada, gde, zbog čega, kakva je bila kazna? Ne. Da li ste bili član opozicije, ako ste bili gde, kada? Ne. Da li ste imali partijske kazne, kada, zbog čega, kakve? Kako je prošla posljednja part čistka? U vezi tačke 23 anketnog lista. Mogu da izjavim da je komisija internacionale, kontrolna komisija i centralna kontrolna komisija SKPB-a u vezi čistke i provere jugoslovenskih drugova 1932. godine donela odluku da me smatra proverenim, ali je istakla da smatra necelishodnim moje korišćenje na jugoslovenskom radu. Politička komisija Kominterne 3. maja 1933. godine predložila političkom sekretarijatu da se ukine ova odluka kojom je zabranjeno da se bavim jugoslovenskim poslovima. Politički sekretarijat Kominterne 9. juna 1933. godine usvojio ovaj predlog političke komisije. Moskva, 1. juni 1934. godine. Thank you.
Thank you.
Thank you.